Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Danas snimam, pravim sladolede. Probat ću da napravim sladolede kao ruminka u raznim ukusima i oblicima. Sada nadam se da će to biti uspešno. I da, potrajeće će duže vremena, ali nema veze. Nadam se da će vama biti zabavno. I da, potrudit ću se da napravim tip ovakve sladolede. Rumenko nije ništa posebno sladoled, ali osvežavajući je. Plus je najbolji kada je lepo i toplo vam je. Tako da, da, sa ovim što ću sada vam pokažem, možete pozvati prijatelja da se družite tako i bit će vam prezabavno. Pa, hajde da krenemo. Thank you.
eto, to je bilo to, ja sam se potrudila da napravim više boja i ukusa sladoleda i isto i oblika i nadam se da vam se svidjelo i ovo možete iskoristiti za neki party kao da pozovete društvo i da bude zabavno, samo što će se brzo topiti tako da izvadite iz zamrzivača kada budete htjeli da jedete. I nadam se da vam se svidio video, ako jeste, lajkite ga, šerite, komentarišite i subscribe se na moj kanal.